I zdravo svima, nalazite se na profilu Fitness Bliznakinje i danas pričamo o nekoj malo onako manje pozitivnoj temi, ali opet može da se nauči iz ovog videa, tako da ostanite do kraja. I zaista želimo da izjavimo saučešće svim porodicama koji su preživjele veliku tugu, dakle desile su se u prethodnih par nedelja ubistva i da kažemo da se saosećamo sa vama. Također da kažemo da nam je jako žao što neki ljudi koji nisu normalni podržavaju ubistvo devojke koje je prosto drugačije od nas ljudi. Tako je, mi smo svi isti i nema razlika, znači nema podržavanja toga kogod da je u pitanju. I evo i dođo smo do teme zbog koje smo i krenuli da snimamo video, a vidite i sliku iza. Dakle, radi se o muškarcu koji je vernik i vidite šta on prokomentarisao. Svo troje bi pre... Znači, na video našeg Johnja koji je postavio gde se nalazimo i nas dve, on je to prokomentarisao. A ista ta osoba, inače ovo je on, iskopali smo sa njegovog profila ovu sliku i vidite šta je napisao u opisu te njegove slike. Ništa nije veće od Božje milosti. Po njegovom opisu slike vidimo da je čovjek vernik. Tako je. Znači, da li jedan vernik koji veruje u Boga, a svaka vera promoviše ljubav, znači sve ono što je uzvišeno, prosvetljeno, da li jedan vernik treba da razmišlja na ovaj način i da li jedan vernik treba da želi drugome zlo, pa bilo ko to da je bio? Naravno da ne. I ovo je samo jedan od milion primjera koje dobijamo širenje mržnje i negativnih komentara od strane vernika. Sada, kada smo došli do zaključka i mi koje same uvek kažemo, nama nije bitno u što vi verujete. Da li verujete u Boga, u zvezde, u univerzum? Nama je bitno da ste vi dobri ljudi, da vi želite dobro drugima i sebi, da vi činite dobra dela za druge i za sebe i da vi širite ljubav u svim oblicima. Tako je. Tako da dolazimo do zaključka da nije bitno u šta veruješ i koje si vere, već da je ta vera dobra za tebe i druge. Pritom video kako mi pevamo pored plaže, ljudi. Mislim da je video i ne znam šta da radimo, opet ne opravdava ovu poruku koju je on poslao. Ovim videom ne želimo nikoga da osuđujemo, naravno ne opravdavamo ovaj postupak, ali razumemo ljude koji šire generalnu mržnju na društvenim mrežama, jer ono što imaš u sebi to daješ drugima. Ovaj čovjek generalno ima u sebi mržnju, bez nešto što ga tišti i samim tim to je preneo putem ovog komentara. Tako je, ono što nosiš u sebi prenosiš na druge, ali zato ti i ne samo ovom čovjeku, nego svima vam poručamo, ukoliko imate potrebu da nekog povredite na bilo koji način, to znači da ste nesrećni, ali nije kasno i možete da se promenite. Radite na sebi u svakom smislu, znači fizički i psihički, i kada dostignete tu ljubav prema sebi, samim tim gajćete ljubavi prema drugima i želećete da širite samo isključivo ljubav. Ljubimo vas i pamet u glavu.